želim da kažem da ovo nije prvo dolaženje nekog ministra u ovu školu i ovu salu. Imali smo prilike i ranijih godina da ih čujemo i vidimo i možda je to naš usud ili naša sreća. Možda zbog toga što mi vodimo računa između ostalog i o zdravlju i bezbednosti dece, uklanjamo im puno pažnje, uklanjamo puno pažnje časovanja fizičkog vaspitanja kao i ostalim našim obavezama i zbog toga imamo i uspehe na svim nivoima, počeo od opštinskog pa do republičkog. Kroz ovu školu, kao što znate, prošli su i Kari Pešić, Rade Manić, evo ga još jedan šampion se rađa, tako da mi zaista imamo razloga da se radujemo svakom našem susretu sa svim našim dragim gostima koji nam ovde dolaze.